govorit ćemo deci i unucima da su o poštenju u ovoj zemlji govorili oni koji su se obogatili preko politike prodajući minute RTS-a. Govorit ćemo deci i unucima da su o poštenju u ovoj zemlji govorili oni koji su se obogatili preko politike prodajući minute RTS-a. Govorit ćemo deci i unucima da su o poštenju u ovoj zemlji govorili oni koji su se obogatili preko politike prodajući minute RTS-a.